Miroslav Mika Antić, lična pesma. Ako hoćeš da si nešto lično svoje, sasvim lično, ništa na tom belom svetu ne sme da ti bude slično. Možeš svemu biti vična, ali drugčije sve da umeš. I toliko neobična da i sebe ne razumeš. I znaš šta je neobično. Znaš šta nikom nije slično. Ti si lično i prilično i odlučno i odlično. Hvala vam što ste pogledali video snimak. Nadam se da vam se dopada ovo kazivanje. Za još ovakvih kazivanja zapratite kanal Miloš Milošević na YouTube-u i uživajte, pišite vaše utiske u komentarima, prijedloge i sugestije. Do nekog narednog slušanja, srdačan pozdrav i doviđenja.